Samo je korektan, čestita, protiv neku. Ajde, uzmi konje. Uzmi konje. Pešaka, konja gore, slobodno. A konja? Mora malo da bude izjednačenije, slažeš? Aha. Ali su ti nemilosrdan. Jesi nemilosrdan. Jesi tek kasnije da shvatim da su ti izgledali. Evo, kad sami shvatim. Kako te zagrli? Ti si nemilosrdan. Ne postaje. Gle. Ne znam da li trenira ili... Ne, ja ne trenim. Ne, ali ti si ti to. Ostane mi još, nemoj da cekamo da daš pa. Pusti protivnika. Pusti protivnika da može da pruži ruku. Prosimo ruku, pobedi je partija sigurna. Bravo, znaju, bravo. Pobedio si, gle, bravo, moći. Svaka ti ja opet sam mu prožao ruku. I pomagao sam i nije vredalo, bolje si. Ali drugi put možemo kad ja budem malo vešao, može?